Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu želim da vam pokažem kako ja pravim domaću nutelu koja ne sadrži šećer, koja ne sadrži ništa veštačko u sebi, ima samo par sastojaka. Ja naravno nisam mogla izmisliti toplu vodu zato što pregršt ovakvih videa postoji na YouTube-u. Ja ću samo pokažem koju gramažu ja stavljam čega, koliko ja u toku dana toga jedem i ostale stvari. Naravno, ja ovaj recept nisam želela da ga snimim samog za sebe. U stvari, želela sam da ga snimim samog za sebe kao što sam spremala neke tako namaze već u prošlosti, u prošlim videima. Zato što u budućnosti želim da spremam slatkiše i dezerte koji će u sebi sadrže fil od Nutele, tako da tada ne bi video bio predugačak, ne bi trajao 10 minuta. Tada ću lepo da vas uputim na ovaj video i tada ćete moći pogledati kako se pravi taj namaz od Nutele. Također onaj video 5 celih dana na keto režimu ishrane za 2000 dinara, kada sam spremala obroke meal prep za keto, je dostigao 50 lajkova, kao što sam vas i zamolila da ako dostigne 50 lajkova ću snimati drugi deo, tako da ovom prilikom hoću najavim da će biti drugog dela i da uskoro krećem da ga snimam. Prvo moram da smislim meni da lepo uklopim kalorije i ostale nutritivne vrednosti i baš zbog toga što još nisam krenula da radim to, da uklopam. Vi možete sada u komentarima mi ostavite šta biste vi voljeli da vidite u tom videu, pa ću da se potrudim da možda to uguram i da lepo spojim sa nutritivnim vrednostima i ostalim elementima i da napravim nešto što bi se vama još više dopalo. Tako da, naravno, ako vam se dopadne ovaj video o Nuteli, vi ga lajkujte i ako želite da vidite još ovakvih videa koji će biti gomila u budućnosti, slobodno se subscribe-ujte, to jeste prijavite se na moj kanal da biste mogli da ih vidite i vidimo se u narednom videu. A sad ostanite sa mnom da gledate kako se pravi Nutella. Sve što će nam biti potrebno za početak jeste 150 grama pečenih lešnika. Treba da budu pečeni zato što je sasvim drugačiji ukus ako su pečeni ili ako nisu pečeni. Također nije neophodno da budu blanširani, mogu da imaju kožicu, stvarno to ne menja ukus. U zavisnosti od vašeg blendera, tom brzinom će da se pravi puter od lešnika. Moj blender je jako spor i slab, tako da je meni potrebno oko 5 minuta da napravim puter. Malo ga protresite da bi sve ravnomerno uspelo da se izblenda. Ja inače sad moram da mi ispričam nešto. Jednom prilikom kada sam imala svoj cheat meal, pravila sam palačinke i mazala sam ih sa cipiripijem. I meni je to bilo jako ukusno i sve super i pojedem ja te palačinke, ali mi se jede još, nije mi dosta, a nema više cipiripija. I slučajno nađem u kući da smo imali Nutelu i uzmem namržem palačinku sa tom Nutelom. Kad sam uzela zalogo, ja nisam mogla da verujem, zato što apsolutno je bila gorka. Nije uopšte imala sladak ukus posle cipiripije. Tek sam tad primetila koliko je cipiripije, eurokrem i ostali ti kremići, koliko su slađi od Nutele. I tada sam tek shvatila po prvi put u životu da Nutella zapravo nije toliko slatka. To je bilo pre par meseci i stvarno sam tada tek shvatila, trebalo mi baš dosta vremena. Tako da od tada kada pravim Nutelu ne stavljam zaslađivač, ne stavljam ništa što bi zasladilo tu Nutelu. Stavim samo, kao što možete vidjeti, jednu kocku crne čokolade. Gledam da ta čokolada ima najmanje 75% kakaa nezaslađenog. Nju stavim, jednu kocku, sad ne znam koliko ta kocka ima grama, ali tipa oko 15 grama ima sigurno. I stavljam jednu kašiku kakaa nezaslađenog. U kakao se nalaze ugljeni hidrati, ali svi ti ugljeni hidrati dolaze od vlakana, tako da je kakao dobar i zdrav. Naravno, evo sad možete vidjeti kako Nutella izgleda kada je gotova, prelepo, prosto nema razlike između kupovne i ove domaće. Pogledajte vi ovo sada. O da. To je Nutella. Zašto pravim u ovako maloj količini? Zašto pravim samo 150 grama Nutele? Zato što ne mogu se kontrolišem. Ja stalno govorim kontrola porcije je jako bitna, ali nekada kad imate nešto što jako volite pri sebi i još znate da je ok za vašu ishranu, da ne kršite pravila vaše ishrane i da dalje jedete zdravo, ponekad možete
možete da dopustite sebi da pojedete više nego što ste planirali. Meni se to često dešava i onda zbog toga pravim ovako malu količinu i nekako teram sebe da jedem jednu kašiku na dan. Tako da tim nekim tempom ova teglica bi mi izdržala oko 7 dana. Ja obožavam ovu Nutellu, nadam se da se i vama dopalo. Ako vam se dopalo, pišite mi u komentarima da li ćete probati ili ste probali. Do sljedećeg videa, budite pozdravljeni. Zdravo!